Dom kulture se uveliko priprema za dodelu nagrada autorima najboljih kratkih priča Pirota. Uvod u ovu lepu manifestaciju, koja je tradicionalno deo salona knjigi i grafike, je večerašnje književno druženje pod nazivom Prevremena čuda, posvećeno Borislavu Pekiću. Dodela nagrada zakazana je za sutra, kada će članovi žirija, pisci Vule Žurić i Dejan Stojiljković, saopštiti svoju odluku. Preko 250 radova je pristiglo, tako da možemo da budemo zadovoljni što se tiče broja radova, a o svem ostalom će sutra žiri reći, tako da još malo neka se strpe naši sugrađani, ne samo naši sugrađani, dobijemo naravno poruke na Facebooku i na drugim društvenim mrežama da kažemo ko je dobitnik nagrade. Nemojte nam zameriti, u principu svake godine tako to radimo, da se na samoj dodeli tih nagrada saznaju dobitnici i oni koji su ušli u zbornik za kratku priču. Ova ustanova kulture ne odustaje od salona knjige i grafike. Način organizacije, kaže Ćirić, zavisit će od mogućih novih preventivnih mera. Pisat ćemo naravno dopis, uputit ćemo dopis da dobijemo zvanično obaveštenje da li možemo da uradimo 7 knjiga na zatvorenom tokom marta meseca. Ukoliko ne dobijemo pozitivno mišljenje, mi ćemo svakako ili krajem marta ili početkom aprila, računamo da će vreme biti ovako kao što je sada. Mislim da smo znali da je vreme, da će vreme biti ovako lepo, mi bismo i sada mogli da održimo na otvorenom sajam knjige i grafike. Naravno, više bi nam odgovaralo da bude na zatvorenom, ali u svakom slučaju, kažem, ako ne može na zatvorenom, bit će na otvorenom. Ovde ispred Doma kulture planiramo ga iz dva dela, kako bi što više izlagača bilo na samom salonu knjige i grafike. Znači, nekih 7 do 10 dana će biti negde između 8 i 10 izlagača. Posle toga krenut će druga tura, takođe još 8 do 10 izlagača, narednih 7 do 10 dana. Salon knjige i grafike u Pirotu organizuje se pune dve decenije. Ukoliko se održi ove godine, biće 22. po redu. Počelo se skromno, ali je manifestacija tokom godina nadograđivana i ima značajno mesto na kulturnoj mapi Srbije.